Kem je financirala... Fans crtica. kupit ću Fans crtica, check-up. Ovo je znanstveno proučavanje kušovog puta. Samo ti snimaj. Ovo je krepala baterija. Dečka će vam biti to dosta. Evo, čovjek će to sve naplatiti. 47. Bićete na YouTube-u. Ne, evo, malo, Isplati Vukovaru, idemo do Vukovara, Dečki, jel imate šta reći čovjeku za internet to? Snimamo jednu Tour de Croatia. Put. Crkla nam i baterija na ovom fotoaparatu. Idemo iz... Mi idemo još dalje, tamo smo se sreli. Mene je Kutini u Slavonskom Brodu, njega su... Ova budala je iz Čakovca. Njega su u Čakovcu, iz Požege je vozač. Jel imate šta reći ovak pametno nama? Rojica. Držimo dobro, svaka čast, evo. To je profesionalizam iz INE. Da ste municije nabavili... I to je to, izmijenili smo. Ali ne smijemo pucati. Da. Da, to je profesionalizam, ININ, ovo je samo... To je INA, molim. INA, to ćemo... Osijek Petrol reklama. Slavonska firma, okej, u redu. Vidimo se. Bog. Da skidam ja gaće, a? Da skidam gaće, šta ne radi? I odmah će sad reći, pa ja ne znam, meni je ovdje kita najveća, ja ne znam što da kažem. Dečki, alo ženo, imaš šta reći? Osijek Petrol. Ja sam plinski pištolj pokupio, jebi ga. Jebeš plinski pištolj. Mineralna. Koliko nas je krelo? Pa puno auto, Koliko nas je krelo? Rajtu, baš ti faca, Rajiće. Ili mafiju mu buras, možda. Ne bi bilo loše da mi krenemo. Aj dečki, upadajte u auto.